balerina. Volim da igram pred publikom. Naročito kad mi svi tapšu, kliču i kad galame zbog mene. I ja uvek galamim kad moji prijatelji urade nešto posebno. Ne zaboravite da u subotu stiže u grad komadić Čedra mišji maraton. Wow, moći ćemo da gledamo, gospođice Mimi? Naravno da hoćemo, Viki. Trka počinje kod vatrogasne stanice. Ide po svim ulicama i javnim putevima i završava se kod prodavnice gospođice Timble. Ali imam da vam saopštim nešto još uzbudljivije. Veoma sam ponosna što mogu da objavim da je jedan učenik iz mog razreda odlučio da trči na ovogodišnjem maratonu. Ko je to, gospođice Mimi? Molim vas, recite. Pa, to je Marko. Šta? Marko? Nismo znali da si bio šampion. I nisam. Samo sam malo džogirao, da bih bio u formi. Moraš mnogo da budeš u formi da bi trčao maraton. Ne baš. Trenirao sam svake večeri, trčao oko igrališta, to i nije nešto. Pa kako nije? Marko, to je čudesno! Stanite! Čekajte! Napravite mesta za veličanstvenog Marka. Stiže čuveni maratonski mišić. Povucite se, povucite se. I 5, 6, 7, 8. Šta je sa mnom? Kada ja mogu da se pridružim? Ne još, Marko. Šta kažete na ovo? Marko, šta tu radiš? Pravim piruetu. Pa odmah prestani. Šta? Zašto? Trkač mora da štedi svoju energiju za veliku trku u subotu. Da, ali danas je tek utorak. Pa mogao bi da uganeš članak takvim pokretom. Onda nećeš moći da trčiš. Samo sam želeo da igram. Izvini, Marko. Morat ću da motrim na tebe ako već želiš da iskoristiš šansu da pobediš na maratonu. Ovog puta sam te pobedio, AJ. Marko, šta sad igraš? Igram dame. Nema vremena za to. Trebalo bi da si zauzet treningom. Možeš da igraš dame kad prođeš finiš. Nema plesa, nema igara, nema zabave. Tata, da li ti treba fotoaparat u subotu? Ne, mislim da mi ne treba. Odlično! Možeš li da dođeš na maraton i slikaš Marka kada stigne prvi na finiš? Hajde, molim te! Ti si najbolji fotograf u čitavom komadiću Čedra. U redu. Mislim da mogu to da uradim. Čarobno! Gledajte! Mogu da trčim kao Marko! Da li bi mogla da napraviš zastavice tako da svi mašu? Molim te! Hvala ti, mama! Sad me izvinite. Moram da odem gore i da vežbam navijanje! Tata, šta je to navijanje? Trči brzo, stići ćeš daleko! Marko, Marko, ko! Šta to radiš, Anđelina? Ja sam vođa navijačica. Pravim navijačku pesmu za moj navijački tim. Da li ja mogu da budem navijačica, Anđelina? To nije tako lako, Poli. Moramo da napravimo zaista dobru predstavu da bismo dali podršku Marku. Ja to mogu! U redu, Poli. Samo radi isto što i ja. Okidoki! I M, i A, i R, i K, i O. Marko, vidite ga samo! Ura! To je teško. Teško je da budeš navijačica, Poli. Tu ima igre i gimnastike, da ne pominjem skandiranje.
Šta je skandiranje? Pa, kako da ti objasnim, pa kao poema je. A malo kao pesma. Rimuje se, ali umjesto pevanja reči su kao što su ove. On je divan, on je zvezda. Izgovaraš u ritmu, ovako. On je divan, on je zvezda. On je naš heroj, da, da, da. Spojiš skandiranje s plesom i dobiješ navijanje. Sever i jug, istok i zapad, mi volimo Marka, on je najbolji. Nazad, napred, gore, dole. Marko Miš je najbolji u gradu. To je divno, Poli. Dobrodošla u tim. Ura! Ubrzo je došla subota, dan velike trke. I ja sam uradila sve što sam mogla da bi bio poseban dan za Marka. Bravo, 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 Marko, bravo, ura, ura, bravo. Trči brzo, stići ćeš daleko. Marko, Marko, go, go, go! Anđelina, šta se dešava? Sve sam organizovala. Balone, zastavice, svi će doći da navijaju za tebe. Ovo je Markov maratonski marš. Sama sam ga komponovala. Ali ja nikad nisam želeo sve ovo. Svi će doći da vide tvoju pobedu na trci. Da pobedim u trci? Mislim da i ne želim da učestvujem u trci. Šta? Ali Marko! Sva ta galama, mrzim je, predomislio sam se. Neću da trčim na maratonu. U redu? Gde je on? Gde je taj vaš šampionski trkač? Izvini, tata, moram da idem da pronađem Marka.